Koleginica Zdenka Kožik je na licu mesta u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki, gde, kako kaže, glasanje protiče u najboljem redu. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ima 4 glasačka mesta, a na broju 42 predsjednica glasačkog odbora Dragana Marjanović će nam saopštiti kakva je izlaznost i kako protiče ovaj dan u smislu regularnosti ili neregularnosti. Dragana, kako je bilo od jutros? Da li sve ide kako treba? Sve ide kako treba, otvoreno je glasačko mesto na vreme, nije bilo nikakvih problema. Imamo upisano 1034 birača u biračkom spisku i preko oko 620 do sada glasalo. Očekujemo da će biti još, tako da pređemo 60%. Da li je bilo izlazaka na kućne adrese? Jeste, bilo je 22 izlazka na kućne adrese u ovom našem delu. Sve je završeno kako treba, zajedno sa potvrdom o biračkom pravu. Glasači su glasali i to je već u glasačkim kutijama. Kako saznajemo, niko nije dolazio od posmatrača na ovo biračko mesto, a u nastavku pogledajmo šta kažu naši sugrađani, šta očekuju od izbora. Nadam se da je dobra izlaznost. Po prvi put ono da se narod odazove, pa ćemo da vidimo šta su izgledali. Ne očekujem, izlazim redovno, otkud, ne znam šta očekujem, ništa. A šta da očekujem? Samo da bude bolje, nadajmo se.